47. Veljović Uroš dolazi iz kluba My Gym iz Ivanjice. Njegov protivnik, nama bar dosta poznati, Ikanović Sead, koji dolazi iz Loznice. Kategorija 167 kg welter. Evo vidimo upravo sada Seada Ikanovića. Ikanović je bio i prvak Vojvodine. Ringovni sudija Živanović Nebojša. Treneri polako spremaju svoje boksere. Poslednje provere pred početak osmog meča za večeras. Imamo još četiri. Polusrednju, srednju, polutešku i tešku kategoriju. No, idemo redom. Živanović iskontrolisao i Ikanović Seada. Kratak podsjetnik na pravila i smo spremni. Ring slobodan, runda broj 1. Veljović Uroš, crveni ugao, plavi ugao, Ikanović Sead. Krenuo je Uroš sa dosta tempu u ovu prvu rundu, čini mi se. Malo nesmotreno je zadavao te udarce aperkatima i direktima, kao da je sa obe ruke istovremeno to radio. Međutim, tek je početak. Ima ovde još dosta boksa. Pogađa sada desnim krošeom Veljović Uroš. Vidimo da stalno fintira prednjom rukom, dakle levom rukom. Dosta fintira, dosta pokušava da nađe rupu u gardu njegovog protivnika Ikanović Seada. Onda verovatno da poveže kombinaciju. Za sada jedan i drugi bokser ispituju tehniku i snagu svog protivnika. Ne uspeva da dohvati sada Ikanović Sead s ova dva udarca svog protivnika. Vidimo sada Ikanović Sead fintira sa prednjom rukom koju drži dosta nisko dole. Sprema se da zada desni kroše. Tu fintu sam imao prilike da vidim nekoliko puta. Zaista jako opasna kada se levom rukom samo malo skrene pažnja protivnika i onda se pusti snažan udarac, snažan kroše preko ruke. Videli smo da je to sada pokušavao Ikanović Sead. Veljoviću je opet guma onamo gde treba da bude. Snažna razmena sada udaraca. Veljović je taj ko vrši pritisak, ima inicijativu. Spustio je ruke, želi otvorenu borbu, otvorenu razmenu sa Ikanović Seadom. Dobar udarac, ali uspeva Ikanović lako da se izvuče iz ugla. Sada curi krv iz nosa Ikanovića. Mislim da će ovo uskoro Živanović morati na kratko da prekine, da? Tako je, vidimo sada intervencija i lekara. Naravno, ne bi trebalo da je ovo
nešto baš opasno, ali ne možemo da vidimo jasno koliko je to krvarenje. Za sada deluje da je uspeo lekar da ga zaustavi i da će se meč nastaviti. Tako je, nisam uspeo da vidim da li je to bilo od onog direkta Veljovića ili prosto se desio neki sudar glavama. Možda ćemo videti kasnije na nekom usporenom snimku. Međutim... Evo, nekoliko udaraca, malo je sada i Kanović zastao. Pokazuje sudija da, naravno, ne sme da se gađaju te zabranjene zone na glavi. Kraj prve runde. Dosta promene ritma jednog i drugog boksera. Videli smo na kraju runde da je Veljović bio taj koji je tražio više otvorenu borbu i išao napred. Prethodno smo videli neke lepe akcije i Kanovića, s tim što eto, i jedna intervencija doktora je bila u ovoj prvoj rundi zbog povrede nosa. I Kanovića gledamo sada najzanimljivije detalje, a mi ćemo da pratimo, dok vi gledate ove interesantne trenutke, savete koje daju treneri jednom i drugom bokseru. Ili ćemo ih prosto videti u drugoj rundi. Da, vidimo da Veljoviću daju savet da može slobodno da sačeka sa desnim direktom iz kontre svog protivnika i da treba da počne da upotrebljava aperkat. Veljović Uroš crveni ugao i Kanović sad plavi. Razmena udaraca, malo više inicijative u ovom trenutku opet od strane Veljovića, on je taj koji kontroliše sredinu ringa. Veljović čini mi se da ponekad ima neki čudan napad, kao da krene s obe ruke istovremeno u udaru. Ne znam da li si primetio to ili se meni to samo prosto čini od brzine, ali... Evo, sad ćemo da baš obratimo pažnju. Vidimo sada dobar napad prednjom rukom. Bila je finta kao da će da krene udarac u glavu, pa je spustio u telo. Spuštene ruke Veljovića, spušta i Kanović polako ruke. Očekujemo sada razmenu udaraca. Izlazi u stranu i Kanović sa dva udarca. Ponovo ga zatvara Veljović. Sada Veljović kreće u napad, ali kao da nedostaje da... Da ih lepo istruži do kraja. Da, kao da u toj želji da napravi što brži, efikasniji i bolji napad, malo požuri i ne dozvoli da pravilno i lepo upotrebi svoje udarce. Da, sada širok kroše. Ne znam kako je, bokserima u sali je minus, svi smo u skafanderima. I Kanović je sada krenuo napred, evo serija Veljovića, snažan udarac. Bar se tako čulo, ali očito nedovoljno da bi napravio neku posebnu posledicu. Zadnjih 10 sekundi, znak za jednog i drugog boksera da krenu u ofanzivu. Dosta je ovo neizvesna runda. Vidjet ćemo kako su sudije bodovale. Dosta jurnjave, dosta nečistih udaraca. Držanja i ostalo, opomena od sudije su takođe bile nekoliko puta.
ali definitivno neizvestan meč za sada i čekamo raspad. Za to vreme posmatramo savete koje daju treneri. Finalna runda. Kategorija do 67 kg. Velter, Veljović, Uroš, Crveni ugao i Kanović, Sead, Plavi. Serija sada udaraca, razmena. Ko je koga ovde udario i ko je ovde primio udarce, mislim da ni usporeni snimak ne može da prokljuvi. Ali bila je razmena i sa jedne i sa druge strane. Fintira sada Veljović, izaziva reakciju Ikanovića, razmen opet udaraca. Pokazuje sada sudija naravno da ne smije da se udara u te zabranjene zone. Zaustavio se Veljović u poslednjem trenutku da ne udari u potiljak svog protivnika. Tačno minut do kraja meča. Sada malo i rvanja, eto. Imamo sada kompletnu borbu u ovom meču. Opomena Živanovića. 40 sekundi do kraja. Sada Ikanović iz defanzive zadaje par udaraca. Dobar otklon Veljovića, pa onda pokušaj udarca u telo. Nije uspeo zato što ga Ikanović iskusno zagrlio pre toga. Sada opet razmena jednog i drugog. Nisam siguran da li je neki od tih udaraca prošao namo gde treba. Sve u svemu, kraj. Kraj ovog osmog meča. Ne znam, nemam ideju kako su ovo sudije bodovale. Čekamo zato sudijsku odluku. Vidimo da je Veljović zadovoljan. Uroš Veljović. Pa da, ipak imao inicijative više. Tako, ima više inicijative, više želje. Naravno, nešto više zadatih udaraca, ali to ne možemo reći da je meč bio baš na nekom najvišem nivou. Opet, završen je još jedan meč omladinske rukavice. Ovoga puta to je bila kategorija do 67 kg. Čeka nas meč u polusrednjoj, 71 kg. Tomić Dario
iz bokserskog kluba Banat i Rašić Luka iz bokserskog kluba Maribor Slovenija. Desi se nekad neki meč kada su mladinci u pitanju koji napravi razliku i onda nas kroz taj meč zaboravimo da su ovo momci od 16 do 19 godina. I onda nas ovakvi meči zapravo vrate u realnost.